Ćao svima, dobrodošli u moj novi video. Malo drugačija ovdje situacija s obzirom da radim neku vrstu eksperimenta. Moji prethodni video recepti su bili snimani na malo drugačiji način, ali danas pokušavam da snimim neki vlog video recept, pa ćemo vidjeti kako ću se ja tu snaći. Nadam se da će kvalitet videa isto biti dobar i pišite mi dole u komentarima da li će vam se to dopasti. Trenutno je 9:30 i danas ću, kao i u posljednjih nekoliko nedelja, da napravim jedan izuzetno moćan napitak, a to je napitak od celera. Tako da ću vam danas na samom početku prvo malo ispričati nešto vezano za celer i onda ćemo cediti sok i to je to, ništa komplikovano nećemo raditi, ali mislim da će ovo biti jako zanimljivo i ajde da kažemo donekle edukativno. Sok od celera se koristio, prvo moram da kažem šta je celer. Celer je dakle dvogodišnja biljka, uglavnom je samonikla biljka, međutim sada naravno imamo mogućnosti da je gajimo i da imamo dosta celera koje možemo da koristimo za sokove. Što se tiče generalno celera, celer je korišćen u narodnoj medicini gotovo uvek i korišćen je za čišćenje ljudskog organizma. Osim toga, ja verujem da dosta vas zna sve te benefite celera, ja ću vam samo spomenuti neki, nadam se neću zaboraviti jer stvarno spisak je jako dugačak šta on može da uradi organizmu, naravno u pozitivnom smislu. Pored toga on čisti jetru, čisti bubrege, čisti krvne sudove, ima tu neko kao relaksirajuće svojstvo za krvne sudove koje opušta i širi, što znači da automatski snižava i krvni pritisak. Zatim smanjuje gastritis, koji ima problem sa gastritisom, neke određene alergije, ljudi koji imaju probleme sa osteoporozom. Ja sad mogu da nabrajam vjerovatno do sutra, možda ću nešto i zaboraviti, imam ovdje napisano čisto da ne bi zaboravio. Snižava također i šećer. Znači zaista na dosta stvari utiče sok od celera, ali sveži sok od celera, ne celer koji je termički obrađen. Još jedna veoma bitna stvar jeste da ko ima problem sa kožom, sok od celera je jako dobar. Koža vam blista, izgledate kao porcelanska lutka, neću ništa drugo da vam pričam. E sad, ja ovdje imam celer. Reći ću vam gdje možete da kupite jer ja u Novom Sadu nisam pronašao nigde, osim što ima na pijaci i na pijaci su malo skuplji. Ja sam ovaj celer kupio u Maxiju, on je koštao na akciji bio 104, inače 143. Jeste skupo, ne pijemo nešto ogromnim količinama, znači iskoristim samo ovo jedno pakovanje i to mi je za jedan dan, ne znam sad iskreno količinski koliko će izaći, baš ćemo danas provjeriti da vidimo koliko ja to popijem svakog jutra. Inače da, to sam sad i rekao, sok od celera se pije nedelju do dve, možete ga konzumirati naravno i svaki dan, ali u principu on se pije na prazan želudac, odmah čim ustanete prvo popijete sok i onda nastavite sa vašom ishranom koju vi u principu preferirate. Neću puno dužiti, obećavam, sad ćemo krenuti na proces ceđenja soka, međutim za sve one koje više interesuje o celeru i koji bi se malo više edukovali, preporučujem od srca knjigu od autora Medicinski Medium, koji je napisao knjigu preko nekoliko stotina strana vezano za celer, stvarno ima jako puno korisnih informacija. Ili u slučaju da ne želite da kupite knjigu, imate na internetu zaista milion informacija vezano za celer. Krećemo sada sa ceđenjem soka. Ovaj celer ima nekih 350 grama, što je sasvim zadovoljavajuće. Otvorit ćemo kesicu. On izgleda ovako, liske nažalost seku, liske mogu da se iskoriste za supice ili za bilo šta drugo. Celer ljuštimo, da kažemo, ovako na ovaj način, znači skidamo ove sve štapiće. Ja ću iskoristiti ceo celer, ne znam koliko ćemo dobiti soka od ovog pakovanja, ali iskoristit ćemo bukvalno svaku grančicu ovog celera. I sad naravno ovaj deo ne bacate, nego potopite u vodu i pustite da isklija i imat ćete vaš celer. Meni se iskreno to nikad nije desilo, uvek mi se ubuđa i moram da ga bacim. Tako da ovo ćemo ostaviti pa ćemo probati još ovog puta, mada sam to pokušao sa gomilom celera. Zatim, ja iskreno ove listove, inače ovi listovi su gorki, tako da ću sav ovaj celer da očistim i iskoristit ću ove listove za, na primjer, ne znam, neke supe ili za kao začin. Mogu da se sasuše u dehidrator i da dobijete jedan jako dobar začin. Idemo sada ovo sve da operemo. I evo došli smo do samog procesa ceđenja soka od celera. Ja ću samo koristiti ovu jednu posudicu u kojoj će biti pulpa, ovo inače za sok, ali ja volim da stavim ovo da bude za pulpu, ovo nećemo koristiti s obzirom da ja svaki sok koji procedim volim da još više procedim, ako mogu tako da kažem, pa ću koristiti ovo nešto za čaj. Stavit ćemo tu, pritom ovo je staklo, ja inače obožavam da pijem iz staklenih posuda, nisam baš neki veliki fan plastike i uzet ćemo ovu cedaljku i stavit ćemo je ovdje. Tako da imamo sada, ajde da kažemo, duplu
duplo pročišćavanje samog soka. To je to što se tiče same instalacije, kako to sve treba da se namesti. Ja sad ne znam da li vi to vidite, uglavnom to sve izgleda ovako, nadam se sad bolje vidite. Znači ovdje će nam izlaziti pulpa, a ovdje će nam izlaziti svež proceđeni sok od celera. Sad naravno postoji stvar koju sam ja zaboravio da uradim, a to je da kada čistite celer, ja obično volim da sasečem i ovaj gornji deo, s obzirom da je on, kako da kažem, za mene neupotrebljiv, tako da obično to radim na svim ovim, ali ne znam za šta mi bi da sad preskočim. Uglavnom sasečete ovako i bitno je da celer bude poprilično čist. Ako vidite neke ovako tačkice ili nešto što vam smeta, vi to možete da sasečete. Upalit ćemo sokovnik, nije potrebno nikakvo dodatno seckanje, baš što se tiče ovog modela. Inače, ako vas zanima koji sokovnik koristim, u pitanju je Hurom Hakiju sokovnik, do sad se pokazao kao jako dobar. Palimo sokovnik i pustit ćemo da sokovnik sam gricka. Sad kako smo procedili sok kroz sokovnik, tako smo ga još dodatno procedili kroz ovu ovdje cedaljku i ja se nadam da vi vidite ovu pulpu, a dole ispod je ostao naravno čist sok od celera. Sa ove ovdje druge strane imamo u potpunosti suvu materiju, to je inače biljna celuloza, i omogućili smo da, znači, uz pomoć ovog sokovnika on izdvoji tu biljnu celulozu, znači da kažemo neke otpadke koji nama ne trebaju, i da dobijemo svež, čist ceđeni sok. Kakav bi ovo video bio ako ne bi pred kamerom probao sok, tako da mali oprez da znate da nije baš nekog najsjajnijeg ukusa, ali bitno je da je zdravo. Tako da sad ćemo da probamo. Da, ja sam već navikao na ukus, tako da meni je zapravo ovo slatko. Vama će verovatno biti gorko ili previše slano. Svaki put kad budete iznova pili sok, jedno jutro ćete se probuditi i organizam će sam tražiti da pijete sok, kao što se to meni desilo pre par nedelja. Šta da vam kažem ljudi, ukoliko vam se ovaj video dopao, ja vas pozivam da zapratite moj YouTube kanal i da pritisnete zvončić kako bi dobili obaveštenja svaki put kad izbacim neki novi video. Također možete me zapratiti i na Instagram profilu, zato što tamo izbacujem sve recepte u pisanoj formi, a verujem da će izaći i jedan tekst vezan za celerov sok, tako da hvala vam puno i mi se vidimo u nekom sljedećem videu, u nekom sljedećem receptu.